protive usvajanju zakona o racionalizaciji broja zaposlenih u državnoj administraciji, potvrdio za B92 Ljubisa Vorbović. Osumnjičeni za ubistvo navijača u Širokom Brijegu pobegao iz pritvora nakon što se juče sam predao policiji. Na Kosovu u proteklih godinu dana više od 10.000 Srba dobilo nove lične karte. Posle maglovitog jutra vreme sunčano i toplo, temperatura do 26 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u podne, televizije B92, ja sam Miloš Maksimović. Posle dva meseca pauze, poslanici su ponovo seli u skupštinske klupe, jer počinje jesenje zasedanje Skupštine Srbije. Rad Skupštine Srbije prati Suzana Trninić. Suzana, kako protiču prva dva sata u skupštinskoj sali? Miloše, u odnosu na to kada smo poslednji put videli poslanike u ovom zdanju Domu Narodne skupštine, sada ih ima nešto manje, dakle nije tu 250 narodnih poslanika i nešto je više skupštinskog obezbeđenja, što se da objasniti činjenicom da je u skupštini ministar odbrane Dragan Šutanovac, koji bi trebalo da obrazlaže set zakona iz oblasti vojske i odbrane. Sednica je počela standardno, poslanici opozicije iskoristili su svoje pravo da vladi i predsednici parlamenta postave pitanja za koja traže odgovore u određenom periodu, a potom je nadležni ministar Dragan Šutanovac obrazložio set zakona za koji je nadležan. Suština predloženih izmena i dopuna zakona, kada je reč o izmenama zakona o vojsci i odbrani, radi se o tome da se uvodi unutrašnja kontrola u vojnu policiju, proširuju se ovlašćenja ministra odbrane i nešto se preciznije definiše starosna granica vojske, odnosno preciznija da bude, ukoliko neko želi da bude profesionalni vojnik, a ima više od 30 godina, to neće moći da realizuje tu svoju želju. A što se tiče podoficira i oficira, starosna granica se za njih podiže za 5 godina. Kada je reč o strategijama nacionalne odbrane i bezbednosti, prema rečima ministra, jako je bitno da se one usvoje u parlamentu, jer će to biti prva strategija iz oblasti odbrane i bezbednosti koju je Srbija usvojila od perioda proglašenja sopstvene nezavisnosti, a ja predlažem da čujemo i argumente nadležnog ministra. Za sve evropske zemlje u tranziciji članstvo u evropskim i drugim međunarodnim strukturama predstavlja potvrdu političke i ekonomske, a slobodno se može reći i civilizacijske zrelosti. Republika Srbija kao država sa dugom demokratskom tradicijom ne može i neće ostati izolovana van integracijnih procesa u regionu, Evropi i svetu. Nacionalni interes Republike Srbije jeste aktivno učešće u delovanju međunarodnih organizacija i institucija, jer bez međunarodne saradnje u svetu u kojem je bezbednost nedeljiva, nema ekonomskog, socijalnog i kulturnog napretka. Suzana, o čemu će poslanici sve raspravljati na ovom zasedanju i koliko bi mogla da traje sednica? Osim ovih tema koje smo pomenuli, na dnevnom redu je izbor člana Republičko radiodifuzne agencije, kao i dopuna Visokog saveta sudstva. Što se tiče tvog pitanja koliko bi moglo da traje, ja samo podsjećam, i dalje na snazi novi poslovnik, dakle nema prostora za opstrukciju niti za proširenje rada parlamenta u nedogled po ovom dnevnom redu. Vremensku odrednicu pre svega će odrediti broj amandmana koji bude podnet na sve predloge zakona koji se nalaze na dnevnom redu. Procene su da neće trajati duže od 2 nedelje. Ja bih samo, Milošu, iskoristila priliku i da onima koji imaju stare pasoše kažem da se izmene i dopune zakona starim pasošima ne nalaze na ovoj sednici, iako su usvojeni u vladi, a kako nam je u vladajućoj koaliciji nezvanično do duše rečeno, dobili smo uveravanje da će biti na nekoj od narednih sednica. Miloše. Suzana, hvala ti. Opširnije o zasedanju parlamenta svakako u našim popodnevnim vestima. A pregled ostalih informacija možete pogledati u nastavku ovih vesti na našem infokanalu.